Poslovanje privrednog društva Slobodna zona Šumadija u 2021. godini nije bilo ni malo lako, kao ni za same korisnike usluga koje pruža. Uprkos pandemiji, bilo je priliva investicija, što je omogućilo samostalno poslovanje društva. Poslujemo, dakle, samostalno, prihode koje stvaramo su dovoljni da samostalno poslujemo i u tom smislu rasterećujemo našeg osnivača, to jest grad Kragujevac. Treba istaći također i reći da je privredno društvo apsolutno nije kreditno zaduženo, nemamo ni jedan kredit, nemamo nikakve obaveze po osnovu leasinga i sve račune plaćamo u momentu njihovog nedospeća, nego kako računi stignu, istom trenu se i obavlja i realizuje plaćanje. Privredno društvo posluje pozitivno, ostvaruje određenu dobit i želimo da nastavimo da tako odgovorno domaćinski poslujemo i u narednoj godini i u godinama koje slede. U slobodnoj zoni Šumadija trenutno radi oko 800 zaposlenih. Zona obuhvata površinu od preko 10 hektara zemlje, koja bi uz saglasnost grada Kragujevca i vlade Srbije u narednom periodu mogla da bude proširena. Naš plan koji je izuzetno izvestan, njegova realizacija je zaista izvesna, predviđa da uvećamo poslovne prihode od nemalih 60% u odnosu na poslovne prihode koje smo realizovali i ostvarili u ovoj godini. Složit ćete se da takav rezultat zavređuje pažnju i da smo na dobrom putu. Isto tako treba reći da naši interni akti u preduzeću, srednjoročni i dugoročni planovi predviđaju i širenje slobodne zone, uvećanje broja korisnika. Kako bi se obezbedio privredni razvoj, ostvario izvoz robe i usluga iz zone i uvoz robe i usluga u zonu, koji su slobodni, grad Kragujevac je početkom 2019. godine osnovao slobodnu zonu Šumadija. Ona predstavlja teritoriju sa posebnim pogodnostima i olakšicama sa stalnim carinskim nadzorom koje omogućuju uvoz strane robe bez plaćanja carina uz smanjenje poreza i taksi.